Dobro jutro, dobar dan, dobro večer. Dobrodošli u novu epizodu emisije Zdrava generacija. Moj gost je Miloš Maksimović. Cijel intervju pogledajte nakon intra. Idemo na intro. Pam. Tvrđe mahondrolje, a klinci su na bajdu. Šta nam to radite, više jebem li vam majku. Dokle da trpimo to, dokle zlo da gledamo. Imam 20 dni na život, sva da robio. Kao mali imao sam, da kažemo, tradiciju da subotom, nedeljom, a i ostalim danima kada uspem da se izvučem, da idem u vrtić, ustanem u 7 ujutru i religiozno puštam B92 da bi gledao crtače koji su emitovali na tom programu u to vreme. Pored mene sedi čovek koji je, pa mogu slobodno kažem, neku ruku obeležio moje detinjstvo samim ulogama, glasom svojim koji je davao, da kažemo, likovima iz tih crtanih filmova. Takođe, davao je glasove, radio je voice over za određene reklame, za džinglove na B92, a naši roditelji, moji roditelji i vaši roditelji možda ga pamte po emisijama kao što Stanje nacije, po jutarnjem programu na B92, kasnije emisijama TV Prvoj. On je jedan od retkih koji je otišao sa televizije na YouTube, danas radi kao freelancer, on je Miloš Maksimović, novinar, voditelj, kako se kaže čovjek koji radi voice overe? Voice overdžije. Glasovni umetnik. Miloše, glasovni kako umetnik. Je? Ili na nemačkom odlično. Ich bin ein Stimmekünstler. Ich bin ein Schauspieler. Stvarno nemački ili? Da, stvarno nemački. Ja sam glasovni umetnik, tako bi se ja karakterizam. Glasovni umetnik. Postario si me u ovoj najavi. Roditelji su gledali i tako dalje. Zapravo ja imam samo 40 godina. Iako deluje kao da ima malo više. I što se tiče tih crtača i uloga, pa da, na to sam posebno ponosan. To je, kada me neko pitao kako je to izgledalo uraditi crtače, ja sam rekao da to prvo nije bilo, ne znam koliko finansijski preisplativo, u smislu da sam sad tu dobio ne znam koliki novac, pogotovo što sam to radio dok sam bio na 92-ci, pa je to bilo manje više u plati, nego najvažnija stvar u tome mi je bila što sam se obesmrtio, odnosno moj glas će ostati tamo negde zabeležen u tim crtačima. Na mnoga je ljeta. Na mnoga je ljeta i na mnoga je deteta. Tako da, da, to mi je bilo jako zanimljivo. Ja sam u stvari epizodna uloga u nekoliko epizoda Suđen Boba, ali veoma upečatljiva. I Pingvini sa Madagaskara. I Pingvini sa Madagaskara, Max Maximus, da. To je u originalu Chuck Charles, ovdje se zove Max Maximus. To su mi zaista neki od najdržih poslova, zato što je to namenjeno najmlađoj publici i zato što je uvek bilo zanimljivo raditi to i nekako je pre svega zabavno bilo, zato što čovek koji se time bavio, Đole Rahaja, na 92-ci reditelj i čovek koji je producirao sva ta snimanja, je zaista davao sve od sebe da se pogodi lip-sync, dakle kada oni likovi to nešto izgovaraju, da to izgleda kao da je zaista izgovoreno na srpskom i da to prelagodi duhu jezika. I tako u epizodama Sunđer Boba se pominje Ljilja iz Kadrovske. U nekoliko epizoda to je žena koja je postojala i postoji, mislim, ali je bila u Kadrovskom na 92-ci. I tako se Max Maximus rodio, odnosno u originalu Chuck Charles, reporter u Pingvinima sa Madagaskara, se ovde zove Max Maximus, zato što govori mojim glasom. A kada je Zorana Minčić, moja partnerka u dizanju, u jutarnjem programu na radiju B92, kada je ona bila epizodna uloga pored mene u nekoliko epizoda, nisam siguran kako se ona zove u originalu, ali se kod nas je transkribovana kao Zoe Earl, od Zorana pa Zora pa Earl pa Early i tako dalje. Mislim da je čak i Slavko Belesnin bio nešto, zaboravio sam ime, ali bilo prezime White Snort. Tako ga je preveo Đole. Uglavnom, vrlo, vrlo zanimljiva stvar, da, čovjek. Da, te sinhronizacije, sjećam na B92, čak i, ne znam, Tom i Jerry su uvijek imali te neke, da kažemo, momente kao iz pop kulture srpske, ne znam, spominjali su se delovi Srbije, Beograda, ne znam. Jeste, imaš recimo epizodu, ne znam za Tom i Jerry-a, prosto ne znam ni da su bili na 92-ci, možda... Ja nisam gledao, ja sam radio vesti. Ali u jednoj od epizoda Sunđer Boba, kada Patrik onu veliku žvaku nešto neguje, kada izlaze ljudi iz te žvake, oni u originalu kažu, ona jedna riba izađe i kaže I'm free, I'm sugar free, a u prevodu kaže sloboda čačak. Tako da je zaista veliki napor Đole to bio, Rahajin, svi ga znaju kao Rahaja. To prezime uvijek bilo. A nije prezime, pazi.
To mu, to mu stoji tamo u... Da, nadimak. To mu je nadimak, ali sad ću ti kažem i kako je dobio. Te dve reči su mi uvek bile najveće. Slonče Rahaja, da. Kad su ti ljudi... Slonče je... Na Sudirbobu kad ide onaj... Da, da, dole u potpisu. Slonče je ovaj tonski umetnik, odnosno čovek tonac, čovek zvuka. I pozdravljam ga ovom prilikom ukoliko nas bude gledao, kao što pozdravljam i Đoleta Rahaju. Čovek se zove Đorđe Lukić, a Rahaja je nadimak koji mu je dao, pošto čovjek ima prilično godina, dao mu je nadimak Cane Party Breakers. Stvarno. Šta si tako, si se pokrivio kao neka Rahaja? Zato što je izgledao kao rahitičan čovjek u ranoj mladosti i onda mu je nadimak Rahaja. Tako da ga svi zvao kao Rahaju. Imaš jednu ili više uloga u Sunđer Bobu, tako sećam se one epizode kad Sunđer Bobo će da pocrni, to je jedna uloga, da, to je u stvari glavna epizodna uloga tu i to mi je u stvari najduža rola u Sunđer Bobu, epizoda se zove Izbledeli od sunca, da. I Sunđer Bob i Patrik ne mogu da uđu na određenu žurku ukoliko nemaju određeni ten. I taj čovjek koji ih uslovljava, odnosno ta foka koji ih uslovljava da ne mogu da uđu na žurku i koja pravi tu godišnju žurku se zove Chris Mamilton u originalu, odnosno Krle Sisavac. Ovde u našoj transkripciji tamo predstavljen kao najcrniji čovjek na televiziji. I on priča mojim glasom, da to je onako prilično smešno. Ovog mladića treba poštovati, on je izblede od sunca. Tako da, to je bila jedna od tih rečenica. Jo, ali te epizode Sunđer Boba, ono, ja sam ih gledao kao mali, bukvalno, baš mali, one si i dalje emisuju. Do juče? Jedne te iste, to juče. Ka baš kao mali. Dobro. Sad ih gledam moje sestre, ono, kao, baš se vrte iste epizode stalno. Idu i slušam u neku novu sinhronizaciju koju radio Nickelodeon. Nije to to. Pa nije to to. Oni su kao veliki studio tražili ovde, napravili su casting za nove glasove, jer to je prosto procedura, to ne radi više 92-ka. Da. I jako su se bunili mnogi fanovi, nemojte, navikli smo na Vacu, Vladislavu Đorđević, navikli smo na Dimosa, Dimitrija Stojanović sa svojim glasom koji imitira i koji pravi Patrika i pravi Lignjeslava. Ja se šalim, pa sam, tweet sam jedan napisao kad je bila sad 25-godišnica 92-ke, odnosno radija, pa smo se nešto okupili. Moj tweet je glasio, 25 godina radija B92, ja se zapio sa Lignjeslavom. Jer smo Dimos i ja sedeli i pijanskali piće, ali to su zaista ti neki glasovi koje će mlade generacije i klinci pamtiti. Ova nova sinhronizacija, neke sa srećom, ja tu ne gledam, ali verujem da su radili dobar posao, ali navikli smo na jedno drugo, sad kad dođe drugo, to više nije to. Imao si, ja mislim, isto u Sunđer Bobu, u onom... dužem jednom crtanu gde su i Rambo i Cane, je li tako? E, nisam u tom, ali ja sam u dugometražnom koji je bio na velikom platnu. Aha. Tu je i Koja disciplina i još nekoliko drugih glasova i ja sam tu Galeb sa dubokim glasom. I Štuka Štukić, taj neki reporter koji se nešto javlja. A zaista je izuzetan napor, ali i dobra stvar za sve te crtače da imaš i te epizode u kojima su Rambo, Amadeus, Cane Party Breakers, on epizoda sa surferima i tako, baš je to super. Tako da, eto, ostalo za istoriju, meni to jako drago i kad god negde naletim na taj crtani, ja evo me ovde, onda ja to pojačam, a desi da se iznenadim, znaš, kako ide repriza Sunđer Boba neka, do skoro, na televiziji, ja onako nešto po kući i onda čujem sebe kako progovaram, nešto sa tebe, da. Šta si još radio od tih crtnih filmova? Kako kaže one, šta nisam čitao, šta nisam radio? Pa ne, od tih crtača to, Sunđer Bob i Kremenčić i Kamenčić i kako god se to zvalo, Kamenko i Kremenko, pa onda onaj glas koji najavljuje crtani sa Kapetanom Pećinkom, nove epizode Kapetana Pećinka! I tako, tu smo se dosta zezali, ali u tim nekim stvarima koje je radila ekipa sa 92-ke za emitovanje na 92-ci, tu sam se ostvario. Ono što fali u najavi, kako si mi predstavio, jeste u stvari glas koji je svuda oko vas. Zato što moj glas poprilično teško izbeći ili lik. Evo, baš jutro si neko napisao na Fejsu na VIP-ovom nekom videu, aman, ovaj lik mi iskače iz svega, čekam da mi iskuči iz frižidera i da kaže gorenje, uradi review gorenja. I onda sam mu ja napisao, pa dobro, daj broj gorenja, pa da uradim. Onda on napisao 0800 gorenja, 0800 loženje. Teško me izbegneš zato što ako pozoveš Agenciju za prirodne registre, javit će ti se moj glas. Ako pozoveš autoservis određeni u Beogradu, javit će ti se moj glas. Ako pozoveš Vladu Republike Srpske, javit će ti se moj glas. Ako pozoveš MBC-tu, javit će ti se moj glas. Ako pozoveš Srbija Gas, javit će ti se moj glas. Ako pozoveš milion nekih grave osiguranja, javit će ti se moj glas. Znaš što fali, blues glas. A ne, to je Nevena.
To je Nevena, ovo je Nevena Glušica, pozdravljam je ovom prilikom, iako sumnjam da će gledati, a možemo da je pošljimo ovaj link, to je žena koja je Bus Plus. Znaš da imaš u navigacijama, imaš glas ženski Nevena i muški Toma, to je Toma Grujić, ovaj kolega sa 92-ke, isto kolega voiceover, bivša 92-ka nije više tamo odavno, ovaj, i to su ti glasovi koji su prepoznatljivi. Ja imam čast i sreću i talenat da se ubrajam možda u top 4-5 glasova kod nas u zemlji i zapravo živim od toga, ovaj, i to je meni, da kažem, donela ta popularnost na televiziji, odnosno mogućnost da mi ljudi čuju glas. Prvo sam bio TV voditelj, pa onda radijski voditelj, a danas sam freelancer koji i youtuber, koji snima koje šta za koje koga i snima koje šta za sebe i tako. Zadovoljeni ti. Jedna gotivna reklama koju sam pronašao na internetu je, kako se zove, kekse za konje. E da, ali to nije prava reklama, ali ti je bila smiješna, da. Pa 92-ka je bila poznata po tome, radio govorim, bila poznata po tome da je imala potpuno sulude džinglove, koji su tako pušteni između pesama, između određenih emisija, koji su napravljeni, samostojeći su, imaju svrhu sami po sebi, koje možda upitaš sad čemu je svrha, ima oni čuveni ko je glavni u našem gradu, pioniri, a vi ne znate ništa i tako dalje. I jedna od tih je bila reklama Krle kek za konja. To je izmišljena reklama i to nije moj glas, to je glas Ackov, to je kolega Aleksandar, koji se isto bavio voice-overima. Ja sam baš kao reklamu za TV. Zašto je postala reklama za TV? Zato što je pre, pa sada već jedno 7-8 godina, tadašnji art direktor 92-ke u saradnji sa mladim studentima sa FDU-a odlučio da im da kao projektni zadatak oživljavanje džinglova radija B92. I oni su onda dobili svoju videoformu i ja u tom džinglu glumim, ti možeš slobodno ga staviš ovde da pokažeš ljudima kako to izgleda, stvarno izgledam kao idiot. Stavio sam one neke plastiče kao Harry Potter naočare, izgleda kao da nosim teglice i potpuno je komično, dakle mislim da nisi napravio nikakav problem sa copyrightom ako to pustiš, ali to je, eto, smešna reklama gde se zapravo radi o izmišljenoj reklami Krle keks za konje. Ali ja nemam konja, imaćete konja jednog dana. Imaćete konja jednog dana. I to nije moj glas, tu samo glumim likom i drago mi je zbog toga, to je isto presmešna stvar, koju tako kad, ako dođu sivi dani, onda to pustimo sa YouTube-a i to je nešto na što se uvijek nasmejem. Nekako, rekao si, bio si te vojite, pa radio, nekako si išao, da kažemo, neko bi rekao silaznom putanjom. Moguće. Za nekog je uzlazna putanja, kažemo, radio. Pa pazi, bio je TV, radio TV, pa onda, jer sam ja vaskrsao posle na prvoj, ja sam bio prvo na 92-ci. Kako je došlo od toga do 92-ci? Potpuno slučajno, jer sam se bavio, imao sam nekih raznih 15-ak poslova, sve jedan različiti od drugog, ali sam hteo od uvek, kad sam bio mali, da se bavim nešto glumom. I išao sam čak i u glumačku školicu, kod Bore Kandića, ti apsolutno ne znaš ko je to, ali ako si gledao ikad seriju Vuk Karadžić. Jesam. Mladi Vuk Karadžić, onaj ne klinac, nego mladi Vuk Karadžić dok ne preuzme Miki Manojlović. Dobro. To je glumac, srpski glumac Borivoje Kandić, Bora, koji je imao neku školu glume, Akademija 28, pa smo tamo bili. I ja sam se tu pojavio, inače moja drugarica sa glume je Ivana Konstantinović. Voditeljka sada Voice of America, moja draga koleginica sa 92-ke, Ivana iz vaše dnevne sobe, Konstantinović. I mi smo se upoznali zapravo tu na glumi i tu sam jedno vreme se nešto bavio time. Elem, od uvijek sam to nešto hteo da se ja pokažem, prikažem, valjda to neka želja za eksponiranjem, verovatno neki poremećaj. Jednače imam običaj da kažem da ljudi koji rade ispred kamere moraju da budu malo čaknuti, odnosno moraju malo više da vole sebe nego što to drugi ljudi imaju. Zato što činjenica, mi obično kad se vidimo, kada smo snimljeni kamerom ili kad slušaš svoj glas, kada si ga snimio, zvoni mi telefon, ali to sad nema veze. Da. Kada slušamo svoj glas ili kada gledamo kako smo snimljeni, obično nam se ne sviđa kako to zvuči. I kao, ja ne mogu da verujem da je ovo moj glas. Da. Vidi kako drugačije zvuči, jer ti ga drugačije čuješ kroz kosti i kroz svoju lobanju, prosto ti ovde čuješ jedno, nije to potpuno drugačije, odnosno na ono što ti sada čuješ, dakle kako ja sebe čujem unutra, kako ti mene čuješ, ali kad se čujemo snimljeni, to je onako kao, ja, jel, ko ovo govori? Koji sam ovo ja. Tako je, i sad, a tu imaš i strah, inače čovekov, jedan od najvećih strahova je strah od javnog nastupa. Da bi se ti eksponirao i nešto pričao sa kamerom, a u tome bio dobar, mislim da moraš da budeš malo i čakrut. Zato što to je neka želja za pokazivanjem i prikazivanjem koju
obični ljudi, ali velike većine ljudi nema i ne voli. Ja nemam i sad s tom kamerom, pa se ušeprtljaju. Pogotovo, možda ti se desilo do sada, mada si u ranom intervjuu iskusne ljude, ali kad pre nekog potpuno naturšnika staviš kameru, on se pogubi kao da je sad u drugom svemiru, zato što je to sad nešto, ja ovo će da ostane zabeleženo. Iako sad svi telefoni imaju kamere, ljudi se snimaju i za društvene mreže, ali pričamo o velikom procentu populacije. Tako da sam ja, nakon milion nekih različitih poslova, video oglas za Vremenka na 92-ci, na televiziji, i piše oglas, javite se za prezentera vremenske prognoze, Vremenko, eto, ovo, ono, ja kao, ovo je namešteno, mada će mene da... Ali odlučim ipak da pošljem CV, i to nakon nekoliko dana emitovanja te reklame, i pošljem CV, pošljem nešto tri slike kao televizije. Da, da, kao mora više. Kao možda je bitna faca, možda. I ovaj, i onda bilo organizovano probno snimanje za nas nekoliko kandidata, 20-ak čak kandidata, i ja prođem. I ja krenem da radim prognozu, bio sam dve nedelje prezenter vremenske prognoze ili weather guy, odnosno Vremenko. I onda usledi poziv iz informative 92-ke, kada ja zapravo počinjem da vodim vesti, iako sam se vrlo branio da nisam ni školovani novinar, ni da nisam novinar ovaj, kao takav. Međutim, ovaj, ovde se radilo o sposobnosti prezentovanja i o boji glasa i o izgledu. I ja sam to vremenom naučio da radim. Dakle, bilo je bitno da znam šta će da izađe sledeće u prompteru, da se upoznam sa vestima. Generalno sam široko i čini mi se dobro i dovoljno informisan, ovaj, a to mislim da je sve važno za posao voditelja. I onda sam to radio nekoliko godina, onda se ukazala šansa kada su Gorica i Dragan, čuveni tandem, otišli sa 92-ke na Radio Beograd, da vodim jutarnji program na radiju, i čini mi se da sam bio dobar u tome. Ne možeš nikada ovaj, osvojiti sve, ovaj, u smislu da me volala možda sva publika i svi slušalci, ali mislim da su nam čak rezultati slušanosti bili isti, ako ne u određenim trenucima i viši i bolji od mojih prethodnika, za koje imam ogromno poštovanje i jako sam volio da ih slušam. I onda je na mene pao taj zadatak, a onda kada se nađeš u radijskom studiju sa slušalicama na ušima, imaš mikrofon, to je dobro izolovana soba, a od uvek sam imitirao glasove, pa čak i onda kada to nije smelo da se radi, onda naučiš šta sve još možeš da uradiš sa svojim glasom. I, ovaj, i onda je krenula i, da kažem, komercijalizacija dodatna u smislu da, hej, ajde da iskoristimo možda ovaj glas za neki voice-over, za neku reklamu, za neki korporativni film. I lagano je počelo sa ponudama da vodim programe određenih kompanija ili određenih brendova kada nešto prezentuju ili okupljaju širu publiku ili imaju neku korporativnu zabavu. I dosta sam, čini mi se, dobar u tom poslu, barem tako kažu. Je da danas imam veliki krug ponovljenih klijenata koji me iznova zovu, i zapravo eto tako to krenulo je, to televizija, radio, po tvojoj skali radio, iako mi to bilo možda i ne, ali najljepše. Meni je radio u životu. Meni je radio najveća fascinacija u životu. Jeste, zato što radio, ja bih dao moj ugao, radio je toliko zanimljiv između ostalog zbog toga što ti jednim čulom apeluješ na nekoliko drugih čula slušalaca, zato što je radio je brz, ne treba mu slika, i staneš pred mikrofon, izgovoriš, imaš neku muzičku podlogu ili nemaš, i mislim da nikad neće umreti kao mediji, iako je ovde kod nas doživeo strahovit pad, ali dalje, on se sluša u vožnji i slušaju se, ok, danas se sluši preko aplikacije, ali se sluša onda kada nešto radiš, a nije ti potrebno da gledaš, nego ti treba nešto da sviručka sa strane. I radio je zaista vrlo zanimljiva stvar, zato što ti, kažem, jednim čulom praviš i slikaš film tvojim slušalcima u glavi. Dakle, ako ja sad krenem da pripovedem nešto, ono što oni zamišljaju je u svakoj pojedinačnoj glavi drugačije. Kažeš, ti si bio prvo na televiziji, pa na radiju, ovaj, meni je uvijek bila fascinacija, sećam se kad sam slušao mentalno razgibavanje nekad na B92, i još sam mišljao kako Darko i Marko izgledaju. Prvi put kad sam ih video u ne znam, to su novosti bile ili tako nešto, u novinama, ja sam bio u fazonu kao ne, ovi ljudi ne mogu da izgledaju ovako, ja sam izmišljao potpuno drugačije. Da li si imao te neke momente da kad te neko vidi ovako uživo i kaže, a to si ti? Sasvim drugo sam te zamišljao. Ne, ali dešava se u ovako, da kažem, u real life, u životu, da kad progovorim negde, da se ljudi onako okrenu i da kao, a vi ste, ili ja o vaš glas, a da si misli da kao, vi bi trebalo da budete neki voditelj, kao,
jesam. Jer kao, hvala na probajte da komercijalizujete vaš glas, reko. već sam bi preterao. Ovaj, dešava se da neko ko me ne poznaje sa televizije, da onako obrati pažnju, jer mu je poznat glas. Dobio sam par puta kompliment da izgledam u skladu sa glasom. Mm-hmm. Šta god to značilo. Šta god to značilo. Izgledam duboko i hrapavo. Također, kažeš, radi si dosta reklama. Koja reklama ti je onako ostala, da kažem, u najlepšem sećanju? U najlepšem sećanju? Pa ne bih mogu stvarno da odvajam, ali ima različitih stvari. Dakle, ja sam 2,5 godine bio Disov glas. To će sada tvoji gledalci znati da cene, odnosno da prepoznaju eventualno. Ćevap masa 109,99. Dis, platit ćeš manje. To sam radio 2,5 godine, to je bila jedna dobra saradnja, ali naporna. A sada se, vrti se sada na televizijama, mada vidim da je možda čak i prestala zbog kraja sezone letnje. Ne bih izdvojio kao najdražu, nego kao najčudniju. Reklama za probiotik, koja ima potpuno je pravu glavu. Zaustavite proliv odmah. Pitali su me u kućini, kao, pa jesi morao ovo da čitaš? Mogao sam možda i da odbijem. Čak danas imam i luksus da neke poslove odbijam. Neke odbijam zato što mi ne odgovaraju po budžetu ili po tipu, a neke druge moram da odbijem zato što su u koliziji sa prethodnim klijentima. Zato što ovde na ovako malom tržištu ti imaš kod određenih brendova politiku da oni recimo neće da uzmu glas koji je ili lik koji koristi konkurentska kompanija. Nekad to vrlo ima smisla, a nekad je meni nejasno zašto to rade, ali dobro. Sve zavisi šta je u pitanju. Jesi imao nekad moment da odbiješ neku reklamu jer ti se učinilo nemoralnim da to reklamiraš? Ne, nemoralna i neću da imenujem klijenta, ali pre jedno 5-6 meseci je došao do mene, dobio sam upit od kompanije za koju sam već čitao, da pročitam nešto što ja ne bih voleo da se čuje da sam ja pročitao. Ima veze malo sa politikom. Čudno je sad ovo sve kako sam ga sklopio, ali taj klijent, ta kompanija ima probleme da obavlja svoju svrhu. Imala je veliki otpor od strane konkurentskih kompanija, iako po zakonu ne rade ništa loše. A onda su organizovali određene proteste, imali su ideju da na protestima nešto emituju sa zvučnika i onda se tu pojavila neka politička konotacija koja prosto, it's not my cup of tea, odnosno trudim se da se držim izvan politike zato što politika je kod nas vrlo važna stvar, a kada se negde pojaviš, prikažeš ili se na drugi način obeležiš bilo kojom političkom partijom, onda si obeležen, čini mi se, do kraja života. I političke skupove ne radim i ne radim politički marketing. Kada dođe sezona izbora, dobijem po 2-3 poziva, ali ih a priori odbijam, imam pravilo, politiku ne radim i to je to. A jel si imao nekad fazu na ono kao da ti u glavi, nemam pojme, da ne bi reklamirao, ne znam, lupam, hranu sa dosta šećera, na primjer, tipa Coca-Cola, tipa... Pa ne, vidi, ali vidi, ja sam recimo putovao sa Coca-Colom u Brisel, oni su iz svih proizvoda izbacili šećer, tu je stevija, osim u tradicionalnom proizvodu, u onoj glavnoj Coca-Coli, s tim što je u njoj ozbiljno reduciran nivo šećera. Mislim da ne možemo da biramo, ti sad kad bi pogledao etikete milionovih nekih proizvoda, šta ćeš ti tu tačno da nađeš? Mislim, E235, E231, određeni emulgatori i neke stvari koje tu služe za stabilizaciju određenih stvari, da se nešto ne pokvari, da daju ukus, aromu i tako dalje. Kada bi čovjek tako išao, malo bi imao posla. Dakle, prosto određene stvari su zabranjene i zakonom za reklamu, tako da do sada nisam imao taj slučaj da sam nešto odbio zato što, ne sviđa mi se ovaj proizvod. Prosto, ja sam proizvod. Tako da, sad nam zvoni telefon, ali to nema veze. I ovaj drugi, da. To nema veze. Okej. Okay. U snimanju smo trenutno. Te da te pitam, jesi davao nekad glas za ono za lekove? Disclaimer. Pa kao nedavno, na apoteki to. Čak vrlo čudno, vrlo kasno u odnosu na to koliko sam do tada već radio. Bilo je to za neki od nekih preparata i to je bilo pre recimo par meseci. Kako zoveš to?
Odzvuči naporno. Pre upotrebe konsultujte se sa svojim lekarom ili farmaceutom. To se u određenim slučajima se čak i malo veštački ubrzava, tako što u postprodukciji ubrzaš malo ton. Što ali, se ubrzava ti ide? To mnogo sam imalo. Pa zato što moraš da ga kažeš po zakonu, a uzima ti dragoceno vreme u sekundaži reklame. Koje plaćaš. Sekunde su skupe, da. Tako je. Ti imaš slotove od 15 do 30 sekundi na televiziji, imaš blok pampere od 5 sekundi. Dakle, ideja je da u 20 ili 30 sekundi kažeš što je više moguće, a da to ima smisla. I onda kada se radi samo o tom, kako ga i zovu, disclaimer, odnosno tom odricanju od odgovornosti koje je po zakonu obavezno, onda gledaju to, ovaj, zdudaju da bude što brže. Iskreno, to što sam ja pročito, ovaj, čini mi se da čak nije ni ubrzano. Zato što ne možeš ni da ubrzavaš preko svake mere, čuje se, nerazgovetno je, ne može da se razume i to onda ne služi ničemu. Desi mi se tu i tamo da klijent kaže, evo imamo reklamu, ovo je 20 sekundi, ja pogledam ovako tekst i kao, ovo nije 20 sekundi. Kako nije? Evo, lepo nije. Onda je upalim štopericu i pročitam ovako što je brže moguće na štopericu, bez ikakve muzike, bez ikakvog zvučnog efekta, bez ičega, bez pauze, bez disanja. I ti onda shvatiš, onda, odnosno oni shvate da kao, ja vidi, stvarno ne može. Možda se to jako retko dešava. Dešava se recimo da imaš original reklamu za neki proizvod na engleskom i sad to neko prevedi kao, evo ga, idemo. Nije, zato što je drugačije. Da, drugačiji su jezici, to je drugačije trajanje. Dakle, ako je Nivea Man, it starts with you. Ovde, Nivea Man, sve počinje sa tobom. To je duže za još toliko, maltene. Tako da onda tu mora da dođe do neke korekcije. Sad, beš u jednom momentu dok si radio informativu, došao onaj zakon da kao ljudi koji rade u informativi jeste, ne mogu da daju glasove reklamu. Jeste, odnosno šta se desilo? Desilo se to da sam ja radio informativu na 92-ci, pa onda zabavni program, dizanje, u smislu radio pa zabavni program, tada sam mogao da radim šta hoćeš, a onda sam nakon odlaska sa 92-ke došli su Dani Mare, ja sam otišao u penziju na godinu dana, pa sam onda se obreo na prvoj, opet u nekim poluinformativnim i kolažno, ali i informativnim formatima. To ne jutarnji program i ono tačno... To je, ja sam to posle počeo da radim, prvo sam radio vesti, tačno jedan, to je tačno jedan se zove emisija, pa onda vesti na početku, pa onda i centralne vesti, one koje su im uveče i noćni žurnal kasnije, pa sam posle počeo da radim jutarnji koji je tačno 9, imao formu da svako jutro bude drugi voditelj. A ja sam tada radio te emisije kolažnog tipa, a zapravo u zakonu stoji, tadašnjem zakonu o oglašavanju, da lica koji rade informativni sportski dečji program ne smiju davati glas za reklame, da ne bi navukli, što se kaže, potrošača na krivi trag, jer ako ja danas kažem počeo rat, a sutra kažem Tefal pegla, onda ti kao potrošač kao, pa to je rekao onaj glas, misli ti podsvesno imaš, meni nešto bi više veruješ. Tako je bar to zakon tumačio. Srećom, taj član više ne postoji, a je umeđu vremenu ja ne radim više u informativi, tako da i imao sam i neku ponudu pre, recimo, 2 godine da se vratim u neku informativu, na nekoj potpuno trećoj televiziji, ali sam to odbio glatko jer prvo ne moram, drugo, hvala, ne bih to da radim, treće, dovoljno mi je da neko iz neke agencije ne zna da tog člana u zakonu nema i da ja sam kao sedem da radim vesti i da krenem da radim manje i manje reklama i događaja zato što neko ne poznaje zakon, to bi mi direktno uticalo na novčanik. Može bubu na kraju. To je okej, to je. Hoćeš da ti poklonim. Bitno. Ovo je za novogodišnji specijal. Kako je došlo toga da radiš Stanje nacije? To je bio jedan ovako dinamičan program. Jeste. Pa došlo do toga što je bilo ponuda unutar kuće, to je Dubravko Merlić, izvesni, osmislio kao format. I to je format koji je bio dosta zanimljiv, ali prilično naporan za rad, zato što je emisija od 24 minuta, jer na televiziji imaš emisije koje traju ili 24 ili 48 minuta zbog reklama. Znači ti si bio 24 minuta sa Zoran Kesićem pre Zorana Kesića, da. Pre Zorana Kesića. Da. Opa, dobro, nije taj bio format emisije. Ma dobro, da. Dobro ti je fora, ali mora bude objašnjena. To je emisija koja je trajala 24 minuta, imala određene statističke podatke kako građani Srbije odgovaraju na određena pitanja i tu su bila uvek dva suprotstavljena stava. Meni je jako bilo naporno da radim tu emisiju zato što efektivno kad oduzmeš špicu, predstavljanje tih rezultata, neku razradu i tako dalje, ti imaš 16 minuta airtime-a i u tih 16 minuta dva su suprotstavljena stava koji se gađaju argumentima. Koji se gađaju argumentima i onda mi je to bilo jako, jako naporno zato što je to bilo
potpuno ludnica mozga. Ti moraš da kontrolišeš tok emisije, da slušaš sagovornike, da braniš gledalce, da tražiš odgovore na neka pitanja, a to nije uvijek bilo lako, pogotovo ne sa, sa vrlo, ovaj, kako bih rekao, špicastim gostima. Koliko si radio to, jednu sezonu? Jednu sezonu i smršao sam 10 kg za vreme te jedne sezone. Ja sam rekao ovaj, urednicima i rukovodstvu od 92. Ja, jel mogu ja više da ovo ne radim, da se ja vratim u informativu i tako se vratio u informativu, pa te kasnije došla ova ponuda za radio. Više čak nam na kraju emisije bilo ono kao da ljudi glasaju preko SMS-a. Postavili smo pitanje za sledeću emisiju, da se glasa putem SMS-a da vidimo šta ljudi misle na određenu temu i onda je to bila tema sledeće emisije i tu smo prasvirili te odgovore i sa ta dva učesnika, nekad iz sveta politike, nekad iz sveta kulture, nekad iz drugih nekih sfera, analizirali to što kažu građani Srbije, kakvo je stanje nacije i pričali o tome šta je za njih bitno u aktualnom trenutku, tu je bilo uglavnom sukobljavanje mišljenja. Ja sam imao momente, gledam emisiju kao pustim na YouTube i taman se udubim u priču i kraj. Jel vidiš da je bila kratka? Možda je to bilo zapravo prve forma za sat vremena, ali tadašnja programska šema to nije dozvoljavala, možda i da ne bi bilo previše priča, stvarno ne znam, ali da, bila ova kraća varijanta i bilo izuzetno naporno. Jesi imao moment da moraš prekidaš sagovornike, da... Naravno, zato što imaš ljude koji vrlo vešto manipulišu vremenom na televiziji i koji su učeni da to rade, to se uči. I kod nas ima dosta profesionalaca iz te sfere. Ne mogu da kažem i da imenujem i da ponudim dokaze konkretne, ali se na određenim ljudima to vidi. I nekad je važno da se ostavi utisak na gledalce tako što ćeš biti glasniji i više si pričao. I to si dan danas dešava kad imaš neku emisiju gde se nešto, imaš dva suprotstavljena stava, to je uvek neka borba za prevlast i nadmoć. I onda voditelj prosto mora da to kanališi, inače bi je to došlo tu slučajno. Inače bi mogao da imaš dva suprotstavljena stava, upališ kameru i kao voziti. Eto, to je... Sjećam se jedne emisije sa da li sam ti pričao, sam ja gledao, ne mogu se setim, ali sa Mićinom da si imao, sa Draguljevom Mićinovićem neko što. A ne, bila mi je samo situacija da sam u tom trenutku mi je razgovarao reditelj sa mnom, uh-huh. I urednik zapravo, urednik je razgovarao sa mnom preko INIR-a, preko komunikacije u uvetu, da mi skrene pažnju, da nikako ne ostavim određeno pitanje, nešto. U tom trenutku sagovornik broj 1, ne znam ko je bio, završava svoje izlaganje, ja se okrećem ka Dragoljubu Mićunoviću, kažem, šta vi mislite, gospodine Mićunović, o ovome? A on pita, o čemu? Pošto je pitanje bilo davno, a i ovaj čovjek je rekao koje je što drugo. I onda je onako, pošto sam slušao jednim delom mozga, jer sam morao slušam i reditelja, to je urednika, urednika, ne reditelja, da onako, pa o tome što je rekao gospodin X, da, i nekako sam izašao na čistinu, ali je bio zaista težak trenutak. To je prosto najgora stvar koja može da se desi, jedna od najgorih stvari koja može da se desi voditelju, a to je, jer gledalci sa strane vide tebe, ti si tu profesionalac, ti si čovjek koji tu treba da drži sve konce rukama, ako ti nisi taj koji to ima sve, onda je to kao, brate, ko je ovaj čovjek, šta se ovo dešava? Kako je došlo do toga da Nadi Macuri u programu kažete te Nadu? Zato što sam lud. Pa, mi smo se šalili, naime, Nada Macura imala uključenje ujutru, svako jutro naravno na RTS-u. Evo, pozdravio nas neki tamo komšije. Nada Macura ima tradicionalno imala uključenje u jutarnji program na RTS-u i onda je nama palo na pamet, meni i Zorani, da je uključujemo ujutru i u radio. Mm-hmm. I ja sam krenuo onako tim nekim zezanje tonom, idemo ovo, a sada Nada Macura, obuzite se s leve, to kako ste, Nado, ja sve nešto, teta Nado. I ona u tom trenutku odgovori, nisam ja za vas teta Nado, ja sam doktorka Nada Macura. Što je, dakle, moj voditeljski korak u ambisi, jer sam potpuno bez veze oslovljavao ženu sa teta Nado, jer kao ceo program je tako šala, ona nije teta Nado, ona ima svoju funkciju. Ono što je odmah sledilo, na mom telefonu se pojavila SMS poruka od mog oca koji je slušao svaku radijsku emisiju od početka do kraja, znala sam da ćeš da pogineš na ovo teta. Potpuno ne znam šta mi je bilo, nego sam ja krenuo tako. To je jedna od grešaka koju pamtim.
Sad, zanima me, kažeš, radio si informativi. Kako izgleda, mi kao gledalci vidimo kao novinare koji čita, da li sa papira, da li sa... Sa idiota. Sa idiota. Promptera, da. Telepromptera. Ovaj, kako izgleda to van kamere? Kako izgleda sve to iza... Pa priprema vesti je jedan vrlo, vrlo dinamičan proces. Inače, kažu ljudi da, ovaj, i kolege, i to se zna, da je informativa jedna od one prvokraljica novinarstva, jel? A drugo, to je jedna vrlo, vrlo stresna grana, odnosno disciplina novinarstva. Kad pričamo o proizvodnji informativnog programa za televiziju, zašto? Zato što se nekad stvari dešavaju u poslednjem trenutku, određene izmene se dešavaju u poslednjem trenutku, a tebi počinju vesti koje su zakucane i koje počinju, lupam, u šest i to je to. Dakle, može sve da stane, ali emisija mora da ide. Show must go on. Pogotovo u današnje doba kompetitivnosti gde imaš milion i jedan kanal i sad kao ne mogu, ako je breaking news neki, neka mnogo važna vest, takozvane lomeće vesti, što bi rekli drugari iz Dnevnjaka, breaking news, lomeće vesti. Ako je neka lomeća vest, ovaj, ne možeš da dozvoliš da svi imaju, ti nemaš. Sliku možda skineš sa Tanjuga, sa Associated Pressa, nečega, ali ne možda nisi izvestio o tome i da se nije desilo. Tako da je ta stvar, kada učestvuješ u stvaranju i pisanju vesti i pripremi, jedna vrlo, vrlo, vrlo stresna stvar i kaže se da informativa jako troši ljude. Od montažera preko urednika i novinara, jer trči vamo, idi snimi, dođi, stigni, frke u montaži, ko će preda, koji prilog ide prvi, ajde, taj prvi se montira, pa onda ide tako. Ovaj, to sa druge strane izgleda vrlo stresno, vrlo je odgovorno, ali vrlo stresno iz ugla voditelja je prvo i savet jedan, a onda i druge neke, da kažemo, tajne zanata. Jako dobro možeš da znaš šta će sledeće da izađe na prompteru, odnosno se upoznaš sa tim vestima, šta je to što će sledeće da bude i šta čitaš, o čemu čitaš, i da paziš na disanje i da paziš da sediš pravo, gledaš, ne kreveljiš se i da to doneseš onako kako treba da doneseš. Mene, ono što su mene kolege spočitavale jeste da dosta brzo to radim, zato što mogu baš brzo da pričam i onda mi se dešavalo da zapravo skratim vesti. Ponekad i za minut i po, jer kao pritom nije na granici bude nerazumljivo, nego kao danas je u Bačkoj Palanci otvorena nova mesara u kojoj će se i onda kad kao, uspori malo, danas je u Bačkoj Palanci otvorena mesara koja će ja sam sebi kad na to moram da usporim, a dešavalo se da budemo pomenuti, sam bio u fazonu kao ovako ne priča normalna osoba, meni je to nekako nevjerovatno niska brzina. Ali da, to izgleda odgovor na tvoje pitanje. Sa druge strane, u pripremi i u samoj odgovornosti za to što plasiraš kao sadržaj, vrlo stresna stvar, a iz ugla voditelja takođe polu stresna stvar, jer moraš da razmišljaš i o disanju, dikciji, šta je to što izlazi na prompteru i da menjaš one listove tako kako se menjaju vesti na prompteru, jer ako prompter zakaže, a vrlo može često to da se desi, ima i onih smešnih klipova na YouTube-u, jel? Pojebo me idiot, kao kaže ona koleginica. Ti gledalci će samo zapamtiti tvoju grešku, oni to što si ti oborio pogled na papir, ne čitaju kao crkva prompter, nego čitaju kao ovaj se zbunio. Dakle, to je bila glavna stvar, jedna od glavnih stvari, da znaš šta imaš u rukama i šta je na prompteru, dakle da, jer su vesti inače podeljene, jedna vest, jedan papir. I sad čitamo danas je bilo to i to, pa ide prilog, ti promeniš ono, ili ide je vest na vest samo sa pokrivalicom, ti promeniš ovo, jer ako crkne prompter, ode se u majče. Kako za voditelja novinara izgleda prelazak iz jednu drugu redakciju, iz jednu drugu televiziju? Pa ja sam u oba slučaja imao kvačilo. 92. je jedno, a onda se desio radio, pa sam godinu dana bio u penziji, pa sam prešao na prvu. Međutim, ti u većini redakcija, ljudi koji dugo rade u tom poslu, teško da ne znaju barem nekoliko ljudi iz druge kompanije, pogotovo jer se sreću na snimanjima, određenim prilazima i tako dalje, ili izveštavaju o istoj temi. Tako da je pola ljudi koje sam zatekao na prvoj sam ja već i znao negde sa 92. ili iz posla. I to je prelaz je nastao kada je
Javljaju nam se opet komšije. Prelaz je nastao neki maš, kada je već, kada je već, da. Kada je već prva bila, kada je 92. već bila vlasništvo Antena grupe, isto kao i prva. Aha. Tako sam ja prešao iz jedne kompanije u tu istu kompaniju, što je bilo zabranjeno prvo kada je došlo do akvizicije. Mislim, ta akvizicija nije ovako, ovaj, kako bih rekao, jedan i jedan su dva. 92. je određeno vreme bila i vlasništvo određenih investicijskih fondova i tako dalje, ali hoću da kažem, ja sam prešao iz Antena grupe u Antena grupu, ali sa kvačilom od godinu dana. To može da bude za nekoga stresno, ali kažem, uglavnom se novinari i kolege znaju, prelagodiš se stilu rada, prelagodiš se urednicima i onda nastaviš da radiš. Ono što, kažem, je moja odlika, odnosno moja karakteristika, ja nisam klasični novinar, već više prezenter i čovjek koji to, da kažem, može da donese ovaj u kameru i da ima, i da to kaže, nekim kredibilnim glasom. I ovaj, tako da za mene to nije bio neki veliki stres. U kom momentu odlučuješ da, da kažem, da iz studija, da pređeš na freelance, na YouTube? U momentu, 4 godine ovaj, pre današnjeg dana, nije tačno godišnjica, ali pre 4 godine, odlučujem u momentu kada se ja povlačim iz informative, da ne bih kršio zakon, već da bih mogao da čitam reklame i da vodim razne događaje. I u tom trenutku ja želim na prvoj da budem u zabavnoj redakciji. Predlažem se tamo, toplo se preporučujem i šta ti ja znam, i onda oni imaju tu taj neki tačno 9 koncept koji je svako jutro drugi voditelj. Međutim, oni to gasili u jednom trenutku. I kako su oni to ugasili, onda je bio predlog da, evo ćeš vodiš prognozu, pošto trenutno nema ništa drugo. Posle 12-13 godina rada, prognoza, hvala, ne, imam pametnija posla, i onda sam ja otišao odatle i otisnuo se u freelance i nisam se pokajao od onda. Zato što imam dosta posla, često sam angažovan. Biti preduzetnik i freelancer, ali preduzetnik u Srbiji nosi sa sobom druge izazove i čitav set nekih drugih komplikacija. Što se tiče valute, ko ti je kad platio, da li ti je platio, sam si odgovoran za svoje doprinose i sve ostalo što imaš, ali je stvar koju ne bih menjao sad ni zašto. Dakle, ja uživam u mojoj ulozi, trenutnoj sada ulozi, uživam u njoj i lepo mi je i to je to. Lepo je biti ja, sada. To je pitanje, gubio sam pitanje iz glave. Nisam se pisao, ček sam setio. Joj, stani. Mnogo dobro pitanje. Je li istina da... gospodine... Čekaj, zbunjuješ. Gospodine Najs, postavit ću vam jedno pitanje da mi odgovorite sa da ili ne. Na to? Da li vam znaju kući da ste homoseksualac? Nije, čekaj, te da ti pitam sad oko reklama. Ne, oko... informative. Da. Jesi imao nekad neke ponude za neke late night talk emisije? Pa nisam imao. Mislim da bi ti to dobro stajalo. Ono, vidim te u nekom modelu. Ja mislim, ali nisam imao pravu ponudu. Bilo je, nešto sam pitan skoro za neku televiziju na kojoj ne bi radio za 2 života, pa sam mu napred odbio da bolje da i ne pregovaramo. Ta stvar, ta forma, samo po sebi je meni zanimljiva i to bih voleo da radim. Međutim, imaš situaciju da taj američki koncept late night showa, odnosno večernjeg showa, gde je čovek, jedan čovek, je centralna figura i ima neke goste koji se smenjuju, ima band koji svira, ima i neki stand-up deo i tako dalje, je recept koji u Americi postoji u koliko hoćeš formata, jer je to prilično veliko tržište i tamo ima zaista mnogo ljudi i ima mnogo kanala i ima mesta za toliko ljudi. Ovde, kada bih ja to krenuo sada da radim, to bi automatski bilo čitano kao kopija nečega što već postoji. Da. Jer prvo, mi smo takvi ljudi, volimo da zamerimo, a drugo, manje tržište. Mnogo manje tržište i ti ovde imaš i čak i problem sa gostima. Nema dovoljno celebrity, ovde se celebrity fabrikuju toko nekih magazina, emisija, čuda, nema šta se objavljuje, razumeš, i onda ti imaš između ostalog, tako je došlo do promocije
i nebitnih nekih ljudi ili nekih ljudi koji ne zaslužuju da budu promovisani. Pa onda oni naslovi brat, sestre, bivšeg dečka, Nataše Bekvalac. Da, da, da. Tako da ovde je situacija prilično siva. Što se toga tiče, drugim rečima, da kad bi sad i dobio ponudu neke ozbiljne televizije, ne znam da li bih je prihvatio da to radim, iako mi je to jedan od profesionalnih izazova, zato što prosto bilo bi čitano kao aha, ovo je ovo nešto što smo već videli. I bez ikakve sumnje upoređivano sa onim što smo već imali prilike da gledamo u Etru ili gledamo. Tako da, ponovno se javlja. Tako da... Opet neki ljudi marši. Nisam siguran da bih želao da trčim tu trku, jer to je, čak i kada sam zamenio Goricu i Dragana, kada sam otišao na Radio Beograd, to je bio veliki par cipela za popuniti. Pa sam onda razgovarao tada sa Veranom Matićem i on kao, čekaj, mi ne popunjavamo cipele, nego menjamo cipele. Hoće da bude malo drugačije. Da, znači, da. Ne idemo isto. Tako da, ili da to bude po formi bitno drugačije, što onda nije late night talk show, ili da poraste tržište. Ali u Americi ima baš dosta ovih različitih formata late night talk show, različitih koncepta emisija, nije sve tako isto. Pa da, ali ti ne možeš i tu stvar tek tako da prekopiraš ovde, jer onda ćeš da kršiš neka autorska prava, neko će ti se javi i da kao, počekajte, vi ste uzeli. Sad zamisli da ja krenem da imitiram potpuno Jimmya Kimmela. Da. I imam Guillerma koji je, ha, glupi Meksikanac, to je ovde... Možeš da transkribuješ kao Bane Cameron. Da, Bane Cameron. Znači, postoji čovjek sa kojim se ti zezaš. I to je taj koncept, to je to. Ali Guillermo, pa oni rade sjajne stvari na američkoj televiziji. Čak se tamo ono zovu The Late Night Talk Show, The Late Late Night Talk Show. Zezaju se. Potpuno ono... To je tržište koje on ima ispred nas, tako da... Kada ovo tržište bude bilo spremno, onda možda budem radio. Šalim se, da ne deluje previše prepotentno, ali nisam trenutno, ajde ovako, kad pogledam televizije koje nemaju takav show, ne znam da li jedna ili dve je među njima na koji bi ja recimo voleo da radim. A na drugima ne bi voleo da radim, kao što sam rekao pre par minuta. Dobio sam neku ovlaš ponudu, odnosno ideju, da bi možda mogao da radim na nekoj televiziji. Upravo to, ali... Ne, na toj televiziji ništa, hvala. Te ti pitam sad, ko je tvoj omiljeni, da kažem, late night talk show? Stephen Colbert. Iz regiona. Iz regiona? Pa misliš da gledam region? No, nemam pojma. To je bila pretpostavka, ali ne gledam region. Ne gledam ništa, domaći, ne gledam domaći talk show. News bar. Mogu news bar da izvojim kao, sviđa mi se šta rade, ali... Meni, kao sad nešto meni iskreno... Mi je da to gledam, ne, ja gledam Stephena Colbera i gledam Jimmya Kimmela. Svarno. A John Oliver? Bretko. Znam da i Italijani imaju neke dobre komičare. Ali ih ništa ne razumem. sam gledao neke germanske, kao... Jermenija, da. Kao oni imaju neku dvojicu koji isa tu nešto, ono... Mnogo su smešni, ono, vidim po njima, ali ih ne razumem. Domaćin kanala je vrlo svestrana ličnost. Interesuje ga razne stvari. Zna jermenski i italijanski. Meni je omiljena late night talk show koji je onako... potpuno drugačije od bilo svega što bilo gde na svetu postoji je Nightmare Stage ili ti Noćna mora sa Željkom Malnarom koje se emitovalo u Hrvatskoj. To je posebna stvar. Da. To je bila posebna stvar. Toga isto stavljamo. Na mnogo nivoa posebna stvar. Mnogo nivoa. Iskreno pogledao sam samo dve, tri, ne cele, ali na mnogo nivoa baš posebna stvar. Ja i dalje istražujem kao vidim da ima neki nov... To i dalje ide sad nakon posle pokojne Željka Malnara i dalje ide sad se zove Nemoguća emisija, isto ide na nekoj televiziji tamo, isto su tu kao brat Cigan, Jaran, kao sva ta ekipa. Preuzeli show. Da. Pošalji mi neki link, pogledaću. Poslaću ti. Sad radiš danas, radiš sa VIP-om, radiš polovne automobile, testiraš automobile, da. Mogu ja to sam. Da. Pa, šta je pitanje? Ništa. I šta još radiš? Da, ja sam danas sam na YouTube-u prisutan na nekoliko kanala. I zapravo u slobodno vreme... Ono bilo ono kao, znaš, ja ti dam šlagur, ti onda... A ja iskidam, da. Pa ne, ja zapravo u slobodno vreme, ja proveravam, kada izađu novi klipovi, ja proveravam broj view-ova na različitih nekoliko kanala. Mogu ja to sam projekat, Šta si prvo krenuo da radiš? Pa prvo sam krenuo da se bavim automobilima pre 10 godina. Imao sam svoj kanal koji se zove Autologija. Stvarno? Da, koji je u penziji trenutno. Wow. Inače, postoji neki dečko koji je otvorio isto Autologija kanal. I priča nešto o mehanici
I onda sam mu ja skrenuo pažnju da to ime postoji nekoliko godina pre nego što je on krenuo time da se bavi. A on je rekao, baš sam gledao, pa vidio sam da vam je neaktivno. Što će reći da ako Pepsi ne izbaci ili Coca-Cola ne izbaci novi proizvod u narednih par meseci, krenut ću ja da pravim istu Coca-Cola. Kao, pa nešto mi niste bili aktivni. Javit ćemo se moji advokati, prosto ugasit ćemo taj kanal jer ne treba ljude da dovodimo zabludu, iako ja trenutno nisam aktivan na tom kanalu. Ali pre 10 godina mi je palo na pamet da, pošto volim automobile dosta, usuđujem se čak i da kažem da nešto malo više znam od prosečnog vozača, ne da znam mnogo, ali da znam nešto više od prosečnog vozača o automobilima. I onda sam ja pre 10 godina napravio taj format, odnosno test automobila, koji je malo drugačiji od testa koji možeš da vidiš na televiziji. Ni po čemu specijalan, ali kraći, prilagođeniji malo YouTube-u. I to sam radio pre 10 godina, imam jedno 16-17 snimaka na tom kanalu. I ja sam tada već... Pre 10 godina, to je 2009. bila, to je YouTube još nije. Je, pa, to ti kažem. Upoznali ste jednog od prvih YouTubera na Balkanu. Čeka, znači, Maksime, svaka čast. Hvala, deco. You have been pardoned. Čer, sad ću ti kažem kad sam objavio prvi snimak na tom kanalu. Sad u ovim momentima gospodin Maksimović traži svoj davno zaboravljeni kanal, traži prvi snimak sa tog kanala, na njemu je njegova slika, kliknuo je video, lista, ima dosta kanala. Evo, ja sam rekao pre 10, lažem. Prvi, autologija, test, Nissan, kako se kaže, Nissan Juke. Nije, Juke. Nissan Juke. Znači, jun 2011. godine. Ja sam to počeo da radim, jer šta je fora, ja sam odlučio da, odnosno pomislio da bi bilo zanimljivo da radim testove automobila samo za YouTube, bez uporišta na televiziji. Kako je to u momentu kao 2009? 2011. Pa tako što ja kad nemam slučajno dovoljno posla, ja sam sebi izmislim posao. Ja uglavnom sam po tome poznat, sam sebi. Izmislim posao, palo mi na pamet zato što sam hteo da napravim, pa s idejom da bude i na televiziji, da napravim jednu kraću formu, malo drugačiju, da ne bude ono što je već poznato ovde, što postoji, tad se samo Mirko Alvirović bavio time, već 20 godina u tom, ili 30 u tom trenutku, i ja sam onda hteo da imitiram, znam da sam hteo da imitiram glasove, ali neću, sada malo mi je grlo i oštećeno, i ja sam hteo da, jer ti danas digresiju stiže, ali da mi daš 1.000.000 evra, i kažeš, evo ti ovo, osvojio si na lutri, ja bih verovatno veliki deo, najveći deo toga potrošio na automobile. Jer postoje određeni modeli koje bih volao da imam i da vozim. Kako da čovek proba što više moguće automobila da ne mora da ih kupi, nego što ih testira? To je neka simplifikovana logika tog procesa. I uglavnom, ja sam još tada monetizovao svoj sadržaj na YouTube-u, ali ne tako što sam imao reklame, nego tako, i ne tako što sam uzimao pare od uvoznika, pa kao testiram automobil, pa kao daj plati mi za test, čega se gnušam, jer onda nisi objektivan, nego sam imao tu sponzore. Valvoline za ulje, Raiffeisen Leasing tada za koliko je rata za taj automobil, i Belville mi je bio sponzor jer je bilo zgodno za snimanje u Belvillu, i ne znam, sad ja snimam novi Yaris i kažem, ovo je novo lice Novog Beograda, a ovo je novo lice Novog Yarisa. Sad ti imaš bubu, ulazi ti ovde. Rekao, neće bude ona fora kao imaš nešto ovde. Neće. Neće se imaš samo... To je bilo elegantno. Tako da sam ja tad krenuo sa tom idejom i imao sponzore, međutim, kad je krenulo malo sa problemima, da vidimo da li ćemo da nastavimo saradnju sa sponzorima i tako dalje, nisam hteo da kasnim ekipi koju sam okupio, i to je živjelo samo na sajtu 92 i na YouTube-u. Znači, bilo je B92.net kroz automobili i tu sam objavljivo te svoje video klipove, i evo danas, dakle, 8 godina, 9 godina kasnije, ja to radim za polovne automobile. U još kraćoj formi, koja vrlo ima veze sa nekim stranim YouTuberima, zato što su oni pronašli optimalnu meru. Dakle, ne treba da bude predugo, treba da se obrati pažnje na neke najznačajnije stvari koje su tebi sutra kao vozaču ili budućem vlasniku tog vozila interesantne. Kanal se zove Polovni automobili, jer stoji za njega sajt Polovni automobili, odnosno Infostud grupa. Ono što buni ljude na tom kanalu je što mi tu testiramo i novo vozilo. Mi zapravo se obraćamo ljudima koji su inače ljubitelji automobila i vole da pogledaju test automobila. Ne radimo samo polovna vozila, naprotiv, radimo nova, a sa polovnim vozilima je, pa sa druge strane, drugi problem, jer ako radiš sa polovnim automobilima sa placeva, jer kao kaže jedan kolega sa plačeva, vrlo zanimljivo, sa plačeva,
ako radiš sa polovnim automobilima sa placeva, onda možemo da uđemo u sukob interesa, jer placevi se oglašavaju na polovnim automobilima. I sad, zašto sam uzeo tebe, nisam uzeo njega? To je jedna stvar. Druga stvar, ne možemo da uzmemo auto sa placa koji nije registrovan, nego je tek uvezen i ima, nema tablice. Nakaradno zakonodavstvo u toj sferi, ovaj, kod nas, ne dozvoljava da se za isti automobil dva puta izvode probne tablice. Tipa, ja izvadio probne tablice na moje ime i vozim sada auto, probam ga, vozimo ga, on je osiguran, a onda dođe vojin i kupuje, iz Kragujevca si recimo, i kupuješ automobil, trebaju ti probne tablice da ideš nazad u Kragujevac, ti ne možeš dva puta da dobiti, ne ti, ali plac ne može da obezbedi dva puta probne tablice za isto vozilo, i to je jedan od glavnih problema, i zato smo osuđeni na saradnju sa uvoznicima i polovnim vozilima iz njihove ponude, eventualno vozila privatnih vlasnika i vozila koja su pre svega registrovana. Ja sam ti predložim ja na auto, ali sad kontam da možda zbog te priče nije toliko moguće, da probate da uradite Jugo Cabrio. Ako postoji registrovan, ako neko hoće da nam ga da na 2 do 3 dana. Znači, ako postoji neko zainteresovan da gospodinu Maksimoviću i polovnim automobilima da Jugo Cabriolet na probu, jako lep auto, meni jako drag, voleo bih da to bude moj prvi auto jednog dana. E, to je hipster. To je hipster. A zašto da ti taj auto bude prvi auto? Nemam pojma. Kao Jugo je, zna, a kao kabriolet. Pa znam, ali je opasno po tebe. Što? Pa zato što je nebezbedno. Jugo Cabrio. Jugo kao takav je nebezbedno. Moj automobil, ja sam polagao na Jugu. Moj prvi automobil nije bio Jugo. Zahvaljujući roditeljima, prvi auto moj i mog brata rođenog je bila Volkswagen Buba iz 79. Znači, stara koliko i ja u tom trenutku. Ali, nije, je bila 76. Mislim da se do 76. proizvodio, možda 79. Jugoslovenka Buba. U svakom slučaju, Jugoslovenka. U svakom slučaju, Jugo je nebezbedan po tebe. Prvo, on je auto iz prošlog veka po nekoliko parametra. On nema ABS, on nema airbagove, on nema klimu, on ima položaj upravljača kao da držiš šerpicu sa sarmom. Znači, ergonomski pakao. I ne de Bože da se sudariš negde sa nekim, bolje da si bio na haubi, pa da odmah ovaj stradaš. Mislim, crni humor, ali on je, ajde da kažem, bio nacionale, pre Fiće bio nacionale, pa onda Jugo. Ja sam imao Jugo, kažem, kupio sam ga posle bombardovanja, uplatio sam ga pre bombardovanja, ali sam ga dobio posle bombardovanja. Ovaj, dobro me je služio ako izuzmeš da ti ispadne menjač na određenoj kilometraži, da ne znam, nešto neće da pali i tako dalje. Ne. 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 Možeš se ugraditi to u njega. Ne može, a by the way, mislim da ćeš i teško naći dobar primjerak, jer kad postoji dobar primjerak na oglasima, kupuju ga uglavnom trkači, koji to pripremaju za trke i tako da... A gledam nešto kao Jugo Cabrio, da nije toliko njih napravljeno. Pa nije njih mnogo napravljeno. A nije neka velika cena kao Cabriolet, svi su očuvani. Zato što je kvalitetan. Pa ne, ali daću ti, ajde ovako, dešavalo se na Porscheima i na Mercedesima da krov, kad ostari, kad matira od sunca, on je Cabrio krov, da pušta vodu. Šta misliš šta je sa ovim napravljenim u Kragujevcu? Da. Da ne pričamo o tome da njegova torziona čvrstina, odnosno karoserija, ovaj, njegova, kako bi ti rekao, on je verovatno malo dole ojačan, nisam siguran, ali se verovatno krivi. Evo ti zadatak za tebe. Nađi mi keca, znači govorimo o zastavi 101, nađi mi keca koji posle kiše ne ostavlja 4 traga iza sebe. Taj auto ne postoji ni jedan da nije kriv. Ne ovako, on ide ovako ukosa. Pogledajte pažljivo, ako vidite keca u saobraćaju ispred sebe, imate priliku da vidite trag ili da se vozite centralno iza njega, on ide ovako ukosa. Ima neka anegdota, čekaj, ima neka anegdota, ne znam da li je tačna, ovaj, tako mi je prepričana, da svojevremeno kada su Japanci, pre nego što će otići u Mađarsku da prave fabriku Suzuki-a, pošto postoji Suzuki-a fabrika u Mađarskoj, odavno, da su došli ovde sa idejom da sarađuju sa Zastavom. I da su onda uzeli Zastavu, ono, Jugo Florida, skinuli vrata sa nje i onda je neki Akiro, ovaj neki samuraj ga je malo provozao vamo namo, stavili da vrate vrata, nisu mogli da vrate vrata, na auto se auto pokrivio. I rekli su, hvala vam, fabrika koja proizvodi automobil koga vrata drže, nije fabrika s kojom mi želimo da sarađujemo. Kažu da, da je to tako bilo. Da li tačno, ja ne znam, ali ovaj, ima milion i jedna anegdota, da ne radi ti ono, kurbla na vratima, novi Jugo, ti otvoriš, tapaciram ga unutra ceduja, kakva plata, takva vrata i ostalo.
Znači, nemoj, to je, kupi ga ovako da gledaš u njega, da ga voziš. Jeste imali foru da probate tako te neke starije kola, tipa peglica, tipa Renault 4 GT? Da se govoriš u množini ili mi persiraš? Ne, u množini kao polovni automobili. Kao mi polovni automobili. Polovni automobili, to sam ja, šalim se. To je jedna velika i dobra firma. Pa nismo imali ništa specijalno staro, bio je Mercedes CL500 iz 93. Bešte vidi. Je li 93? Jeste li 93? Yes. Ili 96? Ne, 96. To je najstarije što smo do sada vozili. Javljao se neki čovjek sa nekim Lincolnom, nekim oldtimerom, ali nešto, ako se dobro pročitao, nije registrovan, tako da ne bih da vadim probne tablice za njega. Postoji i bojazan određena, znaš, kad testiraš neki privatni automobil, bilo bi dobro da sve protekne kako treba na snimanju, znaš. Da. Ne u smislu da li sam ja lud čovjek, pa kao gledaj sad ovo da ga okrenem po područan. Ja to prosto ne radim automobilima jer nije dobro za automobil, a vozila koje uzimaš od uvoznika su u kasku osigurana. I računa se s tim da nekad nešto može da se desi. To je potpuno drugi ugao, pošto je saobraćaj u kome učestvujemo svakodnevno prosto nenormalno. Prosto. Sad to sa kolima da povežemo sa kanalom Mogu ja to sam, znam da imaš klip na kanalu Mogu ja to sam, ide kao daješ ljudima savete kako se pravilno vozi. Da, pričali smo o menjaču, da, i kako se sedi za volanom. Da. To su onako bili funny klipovi, nismo taj kanal ni dovoljno spomenuli, to je kao lifestyle kanal. Sad ćemo. Sad ćemo, evo ga, dobro. Izvoli, pomeni ga. Čekaj se da nastaviš, ali dobro. Kanal Mogu ja to sam, kako je došlo do ideje za sam kanal Mogu ja to sam? Meni, ja sam izlazio mi neki drugi kanal koji zvao, da se zove dalje, ne znam, Mogu ja to sama, i onda mi kao Mogu ja to sam, kao cool. No, pa evo što je, Mogu ja to sama je kanal drage drugarice i koleginice Ivane Radovanović i njenih saradnica. Znači, moja prezimenjakinja. Da. To su stvari, ti stojiš iza toga, sad sam izvalio. Da, da, da. Ona ima prilično uspešan kanal koji je namenjen ženskoj populaciji, gde se svašta pametno može čuti i naučiti, a ima i smešnih klipova. I meni je to privuklo pažnju, kao nešto što je uspešan biznis model. I kako rekoh, ja volim sam sebi da izmislim posao, onda smo se ona i ja čuli i napravili jedan sastanak gde sam je rekao, ja pravimo to isto za dečake, u stvari ne do kraja isto, jer muškarci ili znaju kako nešto da urade, ili imaju kuma koji to ume da uradi ili plate nekoga ko zna. Ne znam koliko su muškarci spremni da im neko nešto drobi o tome kako nešto treba da rade. Tako da nije bilo zamišljeno od početka kao neki do-it-yourself kanal, nego kao lifestyle kanalčić koji iz ugla jednog 40-godišnjaka, jednog 30-godišnjaka prikazuje njihovo gledanje na život, odnosno na neke određene stvari. Onda smo tu stvarno radili koje nešto različito i dosta smo se dobro pozicionirali pre samom početku kada smo krenuli, iako smo svaštarili i čak imali komercijalni uspeh. U prvih 7-8-9 meseci rada, pa smo onda u jednom trenutku malo stali zbog poslovnih obaveza mojih i Nemanjinih, dakle drugi entitet na tom kanalu je Nemanja Maraš, modni fotograf, videografer, umetnik. I onda smo u jednom trenutku samo malo stali, pa smo sad evo kao krenuli u neki comeback, vidjet ćemo da li će to da nam pođe za rukom, krenut ćemo onako opušteno bez ikakvih obaveza, radimo ono što nam odgovara, što nam prija. I vidjet ćemo kako to ide. Nemamo nešto mnogo subscribera, mislim da je nešto 11 ili 13 hiljada na kanalu. Što je, kažem, onako, nije ništa specijalno, ali smo imali komercijalne uspehe, odnosno imali smo komercijalne klipove, saradnju sa određenim brendovima, gde smo mi kroz taj storytelling, marketing, zapravo promovisali određene proizvode ili obavestili širu javnost o nečemu, što je nama bilo plaćeno i što je bila u samoj osnovi te ideje, kako napraviti neki komercijalni uspeh. Nisam krenuo se snimam jer nemam što drugo da radim. Nego sam krenuo se snimam da bi zaradio neki novac. Također na YouTube postoji tvoj drugi, kao da kažemo, lični personalni kanal, Miloš Maksimović, gde imaš te kratke, voice-overe, te neke kratke smešne. Pa tu sam ih kačio čisto da bi imao referencu. Znaš, dešava se da neko nekad traži, primjer tvoj glasa. Ne mogu ja da budem, ja nisam taj, ne znate kako zvuči moj glas, ali mogu da uradim i par određenih različitih stvari sa glasom, ne pretjerano različitih, jer se čuje bas, ali na mom privatnom kanalu ja nisam nešto pretjerano aktivo, mislim da imam možda 600-700 subscribera, tu ima... Sve vidim još klipove sa par stotine hiljada, pregleda neke smešne. Na mom? Da, pre. Pa pogledat ću, nešto, nisam, ne sjećam se da ima toliko, hvala ti na... Ili je par desetina, sam ja pretero. Malo ga voliš ti da preteraš, čekaj samo sekundu.
Evo, my channel, my channel. Gospodin Maksimović ide na my videos. Dalje, Maksimović over ili Discovery, gleda koliko pregleda ima. 2, 1, 2, 1, 11, 534, 511, 1000, 1200, 4200, ne. Reklama za Niveu, nešto malo, Evo i neki moji iz tačno 9 isečci, ovo imaju nešto više i pogotovo one gde gostuje, to je nevjerojatno, gostuje Luka Lazukić, inače drugar ovde iz kraja i dragi poznanik koji je bio muž Nataše Bekvalac. I onda kada je došlo do pucanja te tikve, ljudi su ga valjda tražili na YouTube-u, ja na tom klipu imam, sad ću ti reći koliko, potpuno suludo. Mislim da sam u jednom trenutku, 46.000 bio ovo. E, u jednom trenutku mislim da sam disablovao komentare jer su ljudi krenuli da se obračunavaju sa njim, takozvani natini tvrdokorni fanovi. Ovaj, elem, taj moj kanal nije ovaj, komercijalnog tipa, tu postoje ti neki moji radovi, par smešnih stvari, zezalica, ali tu kačim neke reklame koje sam radio, čisto da to mogu da pošaljem ljudima kao referencu. I ovo nešto iz crtaća i tako dalje. Da. Ono gde si još mogli ljudi da te vide je kod Zorana Kesića u 24 minuta kad si imitirao jednog čoveka. Radiš imitacije koliko dugo? Pa ja sam još kao mali počeo sa imitacijom Slobe, a zapravo sam ja čovek koji imitira Mićke Ljubičića. Mićko koji imitira Slobu, da. Da, da, ja imitiram Mićka koji imitira Slobu. I ne samo da imitira Mićka koji imitira Slobu, nego mi nije teško da ga imitiram. Ja sam to počeo kao klinac. Ne znam da objasnim kako ja to namestim grlo, šta ja to uradim, ali to je bio jedan od, to je jedna od drugih imitacija. Onda jedan čovjek je druga imitacija i to je... Vojne, možda i nije toliko važno, ali za 2-3 nekasnije, 4,5 godine tvoj kanal će biti još gledaniji i meni neće biti teško. Prosto, kada čovjek ima nešto karakteristično, a nešto što ja mogu svojim grlom i jezikom da izvedem, onda se ja prihvatim toga. Nisam čovjek koji kao, ajde sad ispred ogledali, kao čekaj da probam sada da imitiram ovog ili onoga, da nešto skinem. Dakle, ja mogu da imitiram Slobu, Koštunicu, Mirka Elvirovića, Šešelja, jednog čoveka i Taška Načića. Mogu da probam da skinem Gorana Vesića, da zvučim isto kao Mičko koji ga skida, radi se tu o tom jednoj određenoj vrsti šuškanja, šta ćete vi tu, i da možda probam Janu Brnabić, ali to su otprilike ti neki glasovi i par glasovi crtača koji su, ne znam, stari Miki ili stari Šilja, ili Ljubiša Bačić kao glumac, kao glas iz crtača. Hoću da kažem da to nije, ja bi možda mogao, možda sam izreo, ja bi opet imamo... Mravi. Na dobro smo mesto seli. Ja bi možda mogao da koncipiram jedan stand-up koji bi mogao da bude malo priče iz života i smrti i par nekih imitacija i da to bude nešto interesantno. Međutim, razumeo sam od par poznanika koji se bave stand-upom, da nije to nešto baš ni plaćeno, znaš, pa onda kao... Sad da idem pred ljude, da to nešto tržim svoj talenat, da to nešto ne donese neku veliku lovu, ne znam da li mi se to radi. Ono što imam slobodnog vremena, gledam da držim prst u pupku i telefon u ruci, šalim se, ali da iskuliram. Uglavnom, bavim se sa mnogo različitih stvari i nekad moj dan izgleda potpuno haotično, tako da ne znam baš da bi to sebi... Da, na to vrlo kao obavezu. Ti kažeš odrasto se iz Mićka, ja se sećam momenta kada je Stric doneo CD koji je dobio nekim novim, da li Novosti ili Pres. Želite li da postanete premijer, Indeksova pozorišnjanca? Dobro. Nisam, ali sam slušao Indeksova radio pozorišnjanca na radio. Da, te bukvalno imam baš dosta imitacija političara od, ne znam... Karića, do Tome Nikolića. Miško skida Bogoljuba, sjajno, da. Da, da. I to je meni bilo fascinantno, kako ovi ljudi, pogotovo što se oni, nije kao Čeda Ivanović, nego je Čeda Vara, kao. Nije Toma Nikolić, nego je Groboljub Prikolica, nešto te fora. A, Groboljub Prikolić. Prikolić, e. Misli da je Groboljub Prikolić, da, pa dobro, ali vidi, ne znam da li si gledao, ako nisi, predlažem ti da pogledaš stvari koje su bile aktualne kada sam bio mlađi od tebe, to su njihove predstave koje su istočno od Rajha, Ne ostavite me samog dok himna svira i tako dalje.
gde oni, to treba pogledaš, ja sam gledao uživo istočno od Rajha, jednom na Koponiku, i to iz prvog reda ovako, ja vidim Miško Ljubičić, da bi danas to sarađivao sa čovjekom i radio. On ima agenciju Team Talenta i studio gde ja povremeno radim određene stvari. Određene stvari u smislu snimanja, voice-overa, kao što radiš, mi ništa gletujem. Pogledajte stvari, oni su zaista jedna fenomenalna ekipa ljudi, nisu više u istom sastavu i oni su na radio indeksu, imali to indeksovo radio pozorište koje je bilo fenomenalno, potpuno jedna satira i sprdnja i kasnije Mičkove predstave su zapravo ne derivat toga, on je čovjek multitalentovana ličnost i ume to i da raspiše i da donese i da iznese. Ali ono što su oni radili, harali su time 90-ih i malo pre 90-ih, su upravo te politička satira i predstave koje su bile sjajno posjećene, bile obeležene sa mnogo improvizacija, kao i Radovan III, dakle, koji je svaki put bio drugačiji. Ovde postoji osnovni tekst, ali su neke šale, čak i njima toliko smešne da oni ispadnu iz uloge. I tu je Slobodan Bićanin, Bićko, zvani Ruzmarin, on je bio recimo Vuk Drašković, odnosno Kurija Krašković i tako dalje. Ima tu raznih likova, predlažem ti da pogledaš. Da, imam super spot na CD-u, kao nešto šargarepa, ne usetim tačno, ali su to... To je već ova neodemokratska varijanta, to je nakon demokratskih promjena i to su već neke druge, već neke druge stvari, ali ono što je bilo 90-ih, to je bilo direktno prozivanje režima Slobodana Miloševića i tadašnjih političara, pa čak i hrvatskih političara, recimo Petrući je glumio Tuđmana. Tuđmana, je to zna. Glumio je Tuđmana, Franjo Tuđman, pa je onda ne znam ko je glumio Anta Markovića, kako se zove čovjek, Goran, sad će da mi se zameri milijon ljudi, zaboravio sam prezime, ali sjajna ekipa glumaca, samo prođe policija. Šta ste zgrešili, gospodine Maksimović, molim vas. Ne, vatrogasac. Vatrogasac. Parnih. Prolazi jedan vatrogasac, prolazi drugi vatrogasac. Mislim da kad prođe vatrogasac, da ono kao, jesam ugasio ringlu. Pogledaš gde su krenuli, ili ne? Joj, nisi koristio ringlu. Ok. Sad mi je prošlo da se spomenu. Kako imitirati jednog čoveka? Retko. Pa ne, kako imitirati? Kažem, ja ne znam šta ja uradim. Ne umem to da objasnim, taj proces. Ali ja izmenim glas i pričam tim zadnjim grlom, da tako kažem, i kao što čuješ, čuje mi se malo više iz zubi i pokušam da skinem mimiku. Meni to samo dođe, upijem to kao sunđer, pogotovo ako je karakteristično. To naravno ne može da bude potpuno isto, ne koristim nikakvu šminku, ne radim to u komercijalne svrhe, ali jeste ponekad creepy kada se čuje, naravno preko telefona, ako ne vidiš ko ti to izgovara. Si imao tu foru, zoveš nekog ima se javiš? Nisam. Ja sam jednom pozvao Mička tako. Što je odgovorio Mička? On je odgovorio istim glasom. Odgovorio istim glasom, pričali smo minut i po, kao dva čoveka. Gde mislim taj razgovor? Ja sam ga nešto zvao da ga nešto pitam i rekao sam, izvinite što vas ometam dok razmišljate o Železari, ali ako imate 2-3 minuta, on kao ništa reci. Tako da je bilo onako smešno. A kako imitirati? Pa kažem, retko. Je li retko ili što ređe? Pa možda je pametno što ređe. Ne znam, nisam imao ni jedan do sada negativnu reakciju. Uglavnom se ljudi smeju. Ali kažem, nisam to radio u komercijalne svrhe i samo je zanimljivo mi je da mogu to do tog nivoa da skinem. Stvarno zvuči dobro. Jel nije došla nekad do tebe informacija da li se jednom čoveku to svidalo? Nije, ali verujem da je video. Verujem da je video, ne može da nije video. On sve vidi. I sve zna. I sve dovo gleda. Da ga pozdravim. Ne, on sve vidi, ja verujem da je video, ako nije video to kod Kesića, da je gledao, dobio klipingu. E sad, da li mu se svidalo, ne znam. Ja sam malo insistirao na nekim tijekovima i tim pokretima. Da li mu se svidalo, ne znam. Jel znaju jedan vic? Ovako, šta Marko Đurić kaže jednom čoveku kad ga nešto svrbi? Haco, svrbi me. Jel' to? Svrbi me. Pa da. To sam čuo. Zato se nisam originalno nasmeo, da znam vic. Ali to je sve zato što je on vikao telefon Haco Srbine zajedno s ovim drugim. Jel' može imitiraš Leukiš? Ne. Ne. Ne mogu da izvučem tu visinu.
A jel imitiraš osim Ane Brnabi, jel možeš nekog ženskog lika, nešto? Pa ne mogu, ali mogu da ovako utanjem glas, pa da to bude naš smešno. Nije, nemam ove ženske likove, nisam nikad ni pokušavao. Ove, Maja Gojković, neko me pitao da li možeš da imitiraš, nisam probao. A Tomu? Ne mogu, zato što ima posebnu notu u glasu, to skida Srki Jovanović, glumac i stand-up komičar. I Malagurski. U originalu. Malagurski možda. Ovaj, nisam gledao, ali Srki Jovanović to skida u originalu i on je to meni u radijskom studiju izgovorio, kad mi je gostovao jednom prilikom dok sam radio ovaj, to dizanje na radiju, i to je toliko on spot, što se kaže, odnosno toliko originalno da je to jezivo. Baš to je neki njegov, ne mogu da probam da donesem. Koštunicu znam da isto dobro radiš, Mirko, meni najmilija tvoja imitacija je Mirko Alvirović, to je ono kao da si doktorirao Mirka Alvirovića. Pa jesam, zato što je to grlo i oni se na određeni način tako spajaju određene stvari, izgovarao sa nedovoljno otvorenim ustima, a radi se o tome da izgovaraš stvari koje su karakteristične za njega, a to je da je na 100. kilometru se nalazi studio Zdrave generacije, a mi nastavljamo pravo. Jednog dana studio. Da, jednog dana studio, da. Jel si imao momente da kao, nemam pojma, ono, samo u jednom momentu ti dođe neki glas i da kao kreneš da pričaš? Pa jesam, kažem ti, nikad nisam ja nešto sastao predogledalo mi, kao čekaj da probam. Kao nego... ko razgovaraš, ne znam, kao sa ukućanima nešto i samo ti dođe. A misliš da li sam šizofreničan? Ne, ali ponekad se desi da, ovaj, da imitiram tako neke glasove ili krenem da se zezam. Ovaj, kada hoću nešto da naglasim. Ovaj, ili hoću da se, da privučem pažnju ili da izazovem osmeh. Ali da mi tako slučajno mi izleti glas, pa mislim, stvarno bi trebao da budem... Mislim da ima mrava na naočarima. Nije mrav, neka bubica. Neka bubica, ovaj, da mi izleti tek tako glas nekontrolisano, to bi stvarno značilo da imam neki ozbiljan problem, ovaj, zdravstveni. Neko da... Još mi se žice nisu, ovaj, nisu prespojile. Tako da ne, odgovor je ne. Odgovor je ne. Da. Evo, možemo polako da završavam ovaj fini intervju. Drago mi je, lepo smo ispričali ovde u ovom parku, malo dosta zagađenom od raznih stvari. Baš onako... Nemojte bacati đubre, kako je da bila ona kampanja, nemaš opravdanja, ne zagađuj. Da. Da. Ove, nemojte ovako bacati koje je što... Ovako u senci Geneksa, koji tamo iza i lepo sunce bije. Tako je. U nas ovde, ono što radim uvek u emisiji zvano i Zdrava generacija, tačnije ovoj emisiji ovde, čiji sam autor i voditelj, je da sagovornika sa kojim razgovaram pitam da pošalje poruku mojej generaciji. Generacija, da kažemo, rođena u novom milenijumu od 2000-2001. Pa nadalje. Milenijalci i neomilenijalci, dobro, što ćemo okolnosti... Nismo mi milenijalci. Šalim se, niste, da, vi ste... Ovaj... Ja sam mislio dugo da smo imali, to je neka Z generacija. Z, ja sam, da. To sam provalio super u prošlom intervju, kao generacija Z, zdrava generacija... ZG. Zagreb. Zemunsku gimnaziju. Može tako. Može tako. Pa poruka, sticam okolnosti, ja ovaj, imam dete ovaj, koje pripada toj generaciji. I moja poruka generaciji Z, odnosno tvoje generacije i ljudima tvoje godišta, jeste da nikad ne prestanu da veruju u sebe. Jeste da ovaj, uče što je više moguće, odnosno da nauče da non stop rade na svom obrazovanju i da probaju da nauče što je više moguće skillova, odnosno veština, koji će im pomoći da se snađu sutra u ovom okrutnom svetu, zato što je potrebno biti brz, potrebno je biti osoba koja može lako da se adaptira, koja može potpuno da se adaptira, zato što inače stara floskula je još od pre 15 godina, mi danas nemamo škole za poslove kojima će se naša deca baviti. Odnosno, ti negde planiraš da ideš na FPN i da se baviš novinarstvom. Pitanje je šta će neko drugi iz tvoje generacije, dakle, možda će biti, sad izašao pre neki dan klip kada Ana Brnabić nabraja neke stručnjake buduće, ovaj, buduće neka zanimanja, nisam siguran da li će mnogo nekih tradicionalnih poslova postojati u budućnosti, dakle, ako ne budete bili spremni na promenu i ne budete bili osoba koja se brzo adaptira, ne, neće imati leba da jedete, nego neće biti osigurana budućnost.
Dakle, poruka je ulažite u sebe što je više moguće, učite strane jezike, putujte što je više moguće, nekad za putovanje i nije potrebno mnogo sredstava, pre svega putujte po Srbiji da vidite druge krajeve, kako ljudi žive u vašoj zemlji, a onda kada vam vreme i mogućnosti dozvole, putujte i napolje, odnosno idite van granica ove zemlje da vidite kako žive drugi narodi. Budite otvoreni prema svima, posmatrate ljude kao ljude, jer svi ljudi su jednaki, nemojte donositi zaključke, nemojte prerano i nemojte dozvoliti sebi da neko utiče na vaše mišljenje da vas truje. Svakog saslušaj, sebe poslušaj, probajte da budete dobri ljudi i... Sad ću da se raspačem. Probajte da budete dobri ljudi i probajte da... Ne mogu da kažem nešto kao što je bila reklama za Megatrend, završi Megatrend i pali. Ali probajte da vidite kako živi narod napolju, pa ako je tamo možda sreća koja vas čeka, imate moj blagoslov da odete. A iako neko treba i ovu zemlju da vrati, da digne na noge, ali nešto uopšte mi se ne čini da ste zainteresovani. Tako da bi bilo potpuno suludo da kažem, ostajte tu. Jer sunce tuđe i neba ne gre nisam ja, ko naše. Nisam ja zaboravio. Gorki su zalo i hlubo. Ne, nisam teo da uđemo, ali ste samo ostajte tu. Pa imao jedna šala Ljube Moljica, koja ne bi tala da se ona doveza na to. Nezahvalno da vam kažem, ja ili bilo ko drugi, ostajte tu, jer vi ćete sami za sebe znati šta je najbolje. Trenutno, kako izgleda ovde, neće biti sjajno, barem još 10-20 godina, tako da vratite se kad bude sjajno ili probajte, ostanite ovde pa muški, hajde zajedno da napravimo da bude sjajno, ali ulažite što je više moguće u sebe, učite strane jezike, vidite kako žive drugi narodi i kulture, budite otvorenog srca, otvorenog uma i verujte ljudima sve dok vas ne zeznu, i posmatrite ljude kao ljudska bića, nebitno je kog su pola, rase, verskog opredeljenja ili seksualne orijentacije. Koji strani jezik je najbolji izvučenje? Nemački. Pa kineski. Kineski bi bilo topla preporuka, zato što i po proročanstvu Tarabića, i inače po tome šta je i gde je Kina kao azijski tigar, bilo bi pametno da znate engleski, ili da znate albanski, recimo, jer će vam trebati za saradnju, ili da znate nemački, koji je najjači jezik u Evropi, odnosno najjača ekonomija u Evropi. Engleski je, naravno, podrazumeva se i negde bih volio da verujem da se podrazumeva da znate da ga dobro govorite. Ja strašno dobro govorim engleski, strašno dobro govorim engleski, i ovaj ceo intervju su mogli da vršimo i na engleskom, i nekad to čak zvuči kao native speaker, a ruski sam učio, ali mi je zarađao. Ložim se da bi mogao da naučim nemački, znam par rečenica, imam zapravo dobro uvo, pa mogu da skinem izgovor, ali razmišljam o tome da aktivno se bacim na učenje nemačkog, prosto zato što volim da putujem tamo, sviđa mi se kao zemlja i voleo bi da znam taj jezik, da ih bolje razumem. Italijanski mogu lepo. Dobro. Mnogo lep jezik. Pa jest, onako pevljiv je. Pevljiv, da. Pevljiv je. Ček, znam jednu celu pesmu da izrecite na italijanskom. Bandiera rossa la triumfera. Ne, ovo nešto sa Eurovizije. Francesco Gabani, Occidentalis Karma 2009. Dajte ovom čovjeku gitaru, pa da ga vodimo na San Remo. Bravo. Gospodine Maksimoviću, hvala vam na intervju. Zazvučao sam sebi sad ko Teša Tešanović, ono kao gospodine Maksimoviću. Teša Tešanović, eto, možda vam njega mogu imitirati. Pa ne znam da li to Teša Tešanović i vi gledate, bar ne, nisam ga dovoljno gledao da bi ga imitirao. Koliki se voću dajem gledanje u Balkan Info? Ba, možda 15 minuta sve ukupno. Mislim da sam pogledao ukupno delove 3 ili 4 emisije od Watch Time, od 15 minuta, 13 minuta, Lane Gutović kao gost. To čak nije Teša, nego Marko vodi Jeremiću, tako da. Jel vidiš? Hvala ti još jednom ovako se rukujem, možemo još jednom kao tri puta srpski. Evo ću kao Trump, ono, našao kao Trump. Čuo mu se lakat, izvinite. Znaš ono? Nije, ja znam ono, kad treba se rukuje ovako, razumiješ? A, kad ovo... Da, i on... Ne, ali Trump ima tu foru da radi ovako, znaš, kao sisa. Jo, ima oni snima kad ne pušta ruku onom liku. Da, ne pušta... Da li Macron ili nekom... Da, i onda, ali jako. Hvala vam, ovako ćemo završiti. Hvala ti Milošu na gostovanju, hvala vam što ste pogledali novi intervju, ako ste pogledali, ako niste, onda ne znate da ovo čak i priča, nema veze, ostavite subscribe na kanal, kliknite ono zvonce, budete blagovremeno obavešeni u novim epizodama emisije Zdrava generacija. Ja sam Vojin Radovanović, vas je bio i ostao, ovo je Miloš Maksimović, a mi se vidimo u nekoj od narednih epizoda emisije Zdrava generacija, ovde na kanalu istoimenog naziva. To je bilo to. Pam.
we... Trke mahondrolje, a klinci su na bajdu. Šta nam to radite, više jebem li vam majku. Dokle da trpimo to, dokle zlo da gledamo. Imam 20 dina, živo svadarno bio.